Nora radi u slobodno vrijeme. Evo sad je zatvorila vrata. Šta radi kad misli da je niko ne vidi? I sad je skontala da je mama gleda. Pokaži mam šta radiš. Dok te niko ne gleda. Neće. Pa dobro, sad zatvorila vrata. Zatvorila se vrata. Jao, Nora. Nora. Što zatvorila vrata? Nora se ovim bavi kad misli da je niko ne gleda. Naljuti je ovaj stoper. Jesu ga to razvala? Jesu to, nećemo to usta. Daj ma.